Izbor tužilaca je politička odluka i tu nema nikakve sumnje. I ja mislim da je dobro da se, da bude jasno da se u ovom parlamentu donose političke odluke, da je tužilaštvo deo, ja bih slobodno rekao, vrlo blizak ili možda čak i sastavni deo izvršne vlasti. Da tužilaštvo ima važnu ulogu u utemeljenju vladavine prava, bore protiv kriminala. Ne bi mi smetalo da u našem ustavu ministar postavlja tužioce, ili predsednik vlade, ili vlada. Ali to treba da predstavlja i preuzimanje odgovornosti za to stanje, za stanje u toj oblasti, za pojedinačan rad svakog tužioca, zamenika, na svim nivoima i na opštu sliku i opšte rezultate koji su posledica njihovog rada. Ono što se često provlači ovde kao opravdanje aktuelne vlasti, to je da je bila jedna loša reforma pravosuđa 2009. godine i to je nesumnjivo. I o tome nema priče. Tako da stalno pozivanje na neku lošu prošlost neće doprineti da nam budućnost bude bolja. Ono što je problem sa ovim izborom koji imamo danas je nedoslednost. Znači imamo za nekoliko desetina tužioca u osnovnim tužilaštvima i višim, imamo konkretne pojedinačne predloge za svako mesto. I ja mislim da je to dobro. I dobro je da vlada time što predlaže po jednog kandidata preuzima odgovornost. Naravno da će skupštinska većina glasati onako kako dobije političku poruku, savet, pritisak ili kako god hoćete to da merite ili da zovete iz vlade. Tu nema nikakve sumnje i to je potpuno okej. Naravno, ne treba da prođe bilo ko je u sukobu sa zakonom, ko je nedostojan, to je sve jasno. A sad, od 10 kandidata koga je vlada izabrala za mesto tužioca u ovom ili onom mestu, to je potpuno nevažno, ministar, vlada, vlast aktualno preuzima odgovornost za njihov rad. I meni je to potpuno u redu. Ono što je nedoslednost, to je da za dva najvažnija tužilaštva nemamo odluku vlade, niti veća tužioca, ko su kandidati, ko je kandidat, nego imamo 4 kandidata za tužioca za organizovani kriminal i 5 kandidata za tužioca za ratne zločine. Meni ni tehnički nije jasno kako ćemo glasati, ali to je manje važno. Važnije je to da je tu vlada pobegla od odgovornosti. Trebala je da vrati državnom veću tužioca, ako je od tog veća dobilo 5 kandidata i 4 kandidata, da vrati i da traži jednog, eventualno 2. Pa da se mi opredeljujemo pre svega vlada, ali i mi ovde, zato što je to ustavno rešenje i tu nema nikakve sumnje. Nema sumnje da mi radimo po zakonu, ali to nije neki poseban kvalitet. Sve što radimo treba da bude po zakonu. To nije ovo ništa posebno. Ali mislim da je tu vlada pobegla od odgovornosti, bez obzira što recimo na listi kandidata za tužioca za ratne zločine ja mogu da prepoznam bar 3 dobra kandidata, 3 odlična kandidata. Što na listi kandidata za tužioca za borbu protiv organizovanog kriminala takođe ima dobrih kandidata, ali pitanje je iza koga stoji izvršna vlast i na koji način preuzima odgovornost za njihov rad. Imamo naravno i neke druge slučajeve, odnosno neke sumnje. Evo, ja ću samo da pročitam bez da donosim kvalifikaciju da sudim ili da komentarišem dalje, ali od kandidata Aleksandra Petrovića, koji je bio kandidat za tužioca višeg javnog tužilaštva u Kragujevcu, na 30 strana sam dobio, sa potpisom njegovim, nije to nikakva tajna dostava, njegove primedbe na rad komisije Kragujevačke, gde piše da u komisiji je recimo rođak kandidata, brat od strica kandidata koji je izabran, koji je predložen, da je tu neki poslodavac kandidata, da je neki dužnik kandidata. Mislim da bi bilo dobro da zbog javnosti i zbog same važnosti te funkcije koju će neko da obavlja
u Kragujevcu dobijamo do kraja rasprave i izjašnjenje ministra šta on misli o ovim primedbama, a ako ih nema, ja mogu da vam dostavim, ministre, sada ovde.